Pozdrav ljudi! Danas ćemo igrati malo hedbal. Ja sam ovdje offline. Znači ljudi, ja sam malo igrao. I evo ga, krećemo. 3, 2, 1. A ne! Jao. Ljudi, da mi go. Ja sam... Zašto? Jer ja ne mogu da ga pobedim. Znači, igrao sam dosta i ne mogu da ga pobedim. Ne! Jao, ljudi, ovo nije normalno. Jao. Jao. To! Dobre. Inače, ljudi... To. Hedbal, inače možda možete da ga skinete bilo kako. Bilo. I vraćam se kad reklame prođu. I evo me natrag. Sad ću da sednite. Da. Inače ja sam ljudi došao, imamo... Inače... Ja sam tek sad počeo da snimam onako. Sa mojim bratom i našim pobratom. Oni dvojica imaju kanal i će da snimaju. Ja ću da budem snima, pa ću ovo... Da igram s njima, vidimo se da prođu ove reklame. I evo nas. I imam 5550. Neću. Da, sezon. Neću to. Hajde start. Pišite malo u komentare na šta da igram. Startnet ili Special ROMs. I to je to, vidimo se, pa, pozdrav!